Devojka u Narodnom muzeju uživala je u još jednom koncertu koji je Osnovna muzička škola Slobodan Malbaški poklonila sugrađanima. Violinistkinja i nastavnica violine Milijana Zolotić-Simić već duže vreme želela je da ljubiteljima klasične muzike podari ovaj koncert pažljivo biranog repertoara. Ja to već dugo priželjkujem i evo to se sada desilo u ovim možda malo nezgodnim okolnostima s obzirom na epidemiju, ali meni je drago što smo ipak uspeli da realizujemo koncert. Osnovna muzička škola je već imala praksu organizovanja koncerata kao poklon gradu Kikindi. Smatramo da to stvarno mnogo znači za naše sugrađane i da muzička škola sebe predstavi kao neko ko neguje i klasičnu muziku i doprinosi kulturi u ovom gradu. Sa Nemanjom Števanovim, pijanistom i korepetitorom iz Zrenjanina, ovo je prva saradnja. Na repertuaru Dvoržak, Frank, Brahms i sonata za violinu i klavir Edvarda Elgara. Ja sam se zaljubila u nju na prvo slušanje i poželela da je i sama uradim. Ostatak programa sam birala u skladu sa tim, izrazito je romantičarski i verujem da će publika zaista uživati. Sve kompozicije su jako lepe. Milijana Zolotić-Simić je diplomirani violinista. Završila je Akademiju umetnosti u Novom Sadu u klasi profesora Mihala Budimskog. Tokom školovanja nastupala je kao solista i kao član kamernih i simfonijskih orkestara. Sa koleginicom Kristinom Ristić osmislila je i realizovala koncerte klasične muzike za bebe i decu, koji se održavaju u Centru lepih veština. Nastavnik je violine u Kikinskoj muzičkoj školi. Trudim se da održim i kondiciju i da vežbam i sama sebe usavršavam konstantno. Volim da radim, volim da sviram, u tome pre svega uživam. Tako da ovo je možda neki rezultat svega toga.